Dobrilo Nenadić, Dorotej, Dimitrije. Svega se sećam, naročito našeg prvog susreta. Sve je onda bilo tako neobično. I taj dan, i on, i mrtva Javir. Dolazio sam tu mnogo puta i ranije i docnije, ali mi se nikada voda nije učinila tako bistrom i toplom kao toga dana. Bilo je sparno već pre podne i izgledalo je da će popodne padati kiša. Toga se sećam jer sam se dugo dvoumio da li uopšte da idem na Moravu ili da se zavučem negde u hladovinu i da odremam dok omorina ne prođe. Ipak sam otišao jer su proklete muve bile nesnošljive. Zujale su mi oko nosa kao oko kakve crknute mačke. Doroteja sam zatekao na kupanju. Najpre sam ugledao njegovo mršavo kljuse kako kunja privezano za jovu. Kraj kljuseta, na 3-4 koraka dalje, ležao je samar preko koga je bila prebačena mantija. Vir je bio miran i gladak, sunce je bleštalo po lenjoj vodi. Žmirkao sam, zraci su mirovali po zenicama. Trebalo je da prođe neko vreme pre nego što se naviknem na takav bljesak. Poželeo sam da se vratim u polutamu šume iz koje sam izašao na vrelu, peskovitu obalu. Tada sam ugledao Doroteja. Izronio je iz vode. Duga žuta kosa prekriva mu oči, pa mora da je skloni da bi me video. Bio je nag, opaljen suncem. Ćutao je neko vreme, duboko dišući, otirao bradu i ravno brkove. Tad upita za manastir Vratimlje. Kad rekoh da sam otud, on se prvo obradova, a zatim zbuni. Činilo se da ga je sramota što ga zatekoh u tako nedoličnom stanju. Reče da se uputio onamo po zapovesti episkopa Moravičkog Evsavija. Upita me i za našeg igumana Makarija. Odgovor ih da je iguman teško bolestan. Makarije. Samo ja znam da je Dorotej stigao ovamo da me izleči. Ostali veruju kako ga je episkop poslao da bi povećao broj pismenih kaluđera u ovom kraju. Krijem od njih istinu. Pribojavam se Prohorove zlobe. Kazaće, uplašio se starac smrti, suviše mu je stalo do života. Prohor. Kad su njih dvojica, Dorotej i Dimitrije, ušli na manastirsku kapiju, bio je već uveliko suton. Naspram zadnjeg treperenja zapadne svetlosti video sam samo njihove senke. Jedan je bio plećat i visok. Senku onog drugog skvrčenu, krivonogu i grbavu i suviše sam dobro znao. Ono snažno, zdravo telo ne priliči monahu, priliči vojniku i oraču, ali nikako ne i monahu. Dimitrije. Pomogao sam mu da skine prtljag s konja. Upalio sam žižak u ćeliji koja je za njega bila određena, zatim smo počeli da vadimo iz bisaga ono što je doneo. Imalo je tu svega. Tikvica sa nekakvim semenjem, vrećica sa osušenim korenjem bilja, suvim stabljikama i cvetovima raznih posuda od drveta, gline i bakra. Imao je i neke zabeleške na izbeljenoj ovčijoj koži koja je brižljivo uvezao oputom. Rekao mi je da je zadovoljan smeštajem. Posle sam otišao i doneo mu večeru, barenog boba, pečene ribe, pšeničnog hleba i rakije. Nije hteo da pije rakiju. Reče kako mu rakija ne prija. Ne voli njen ukus. Prohor. Izgleda da je Dorotej vidar iz Ariljskog manastira i da je došao ovamo da izleči igumana. Dakle, iguman je krišom od nas poslao poruku episkopu Evsaviju da mu pošalje nekog veštog travara koji bi ga spasao skore smrti. Prepao se stari. Ja sam i ranije kod njega primjećivao neke nastranosti. Gledao bi nekud u prazno, ne obraćajući pažnju na ono što bi mu govorio. Jedno mi nije jasno. Travare sam obično poznavao kao starije ljude, mahom starce. Ovaj nema više od 25 godina. Makarije. Počeo sam pre 2 dana da pijem napitke koje mi ispravlja naš novi brat Dorotej. Osjećam se već malo bolje. Bol u utrobi mi je uminuo. Ako ovako potraje, smoći ću snage da se dignem iz postelje, pa možda i da izađem iz ove memle u kojoj se gušim. Voleo bih da još koji put prošetam livadama oko Morave, ćuvicima Dilja i proplancima Gradine.
Da li mnogo ištem od tebe, gospode? Dimitrije. Nisam ga omrzao. To je čudno. Mislim da se to desilo zbog toga što se on oduševio mojim rukopisom. Pokazao sam mu prepis Evanđelja koje sam radio za episkopa. Rekao mi je da su to najlepše ispisane stranice koje je do sada video. Znao sam da preteruje da je lepo vaspitan čovek i eto, pokazuje svoju učtivost. No svejedno, opet moram da priznam da mi njegove pohvale gode. Nije bio od onih ništarija koje čoveka mere od glave do pete i pritom cokću jezikom od čuđenja, da takva nakaza uopšte negde postoji. Zbilja, Dorotej me gledao sasvim ravno u oči i ja u njegovom izrazu nisam primećivao ni najmanju senku nelagodnosti. Drugi bi obično odvraćali pogled od mene. Dorotej je, naprotiv, celog dana sa mnom razgovarao o svemu i svačemu. Ja bih video da sam mu bio na smetnji. Ja bih to svakako video. Jelena. Lauševa rana je naglo buknula. Na površini kraste pojavili su se tanki končići gnoja i krvi. Izgledalo je da mu se bedro počelo raspadati. Prošle noći sam bdela kraj njegove postelje. Bila sam u panici. Nisam znala šta da radim, buncao je, hladan znoj mu je vlažio čelo, usne su mu bile bele i skorele. Jedno vreme je pravio trzaje kao da će da ustane. Soba je bila puna ljudi koji su ulazili i izlazili, govorili nešto, privijali mu na ranu neke krpe u želji da mu olakšaju bolove. Ali mislim da su mu samo gore činili. Niko od nas ništa ne zna o ranama. Ova je osobito opasna, a činilo se još samo pre 3 dana da se zamiruje. Prohor. Čim sam video Doroteja kako ulazi na kapiju, znao sam da će se nešto promeniti u našem životu. Nisam mogao tačno naslutiti u kom smeru će se pomeriti tok naših navika, ali da će se pomeriti, u to ni trenutka nisam sumnjao. Ovo ne umem da objasnim. Tuce zrnevlje, meša neke praškove, cedi trave, kuva živinske iznutrice sa mlekom od magarice, po celi dan se užurbano muva po okolini i kopa po zemlji, tražeći korenje samo njemu znano. Ne pretrže se naročito u molitvama. Kad dođe na službu, smandrlja ono svoje kao od bede, kao da jedva čeka kad će ponovo biti slobodan od dužnosti da bi nastavio roviškanje po okolini. Naterao je sirotog Makarija da srče odvratnu žućkastu vodurinu, uz to još vrelu, i to je ovaj poslušno kao malo dete radio, uprkos gađenju koje nije mogao da sakrije. Sad više nisam siguran da li je iguman ustao iz kreveta zato što nije bio u stanju da podnese lečenje koje je valjda više škodilo od same bolesti, ili su mu oni napici stvarno pomogli, u što iskreno sumnjam. Ustao je, to se ne može poreći. Počeo se šetkati kao ranije, najpre po manastirskom dvorištu, a onda i po polju. Dimitrije. Glas o igumanovom ozdravljenju naglo se proširio po čitavom kraju. Nagrnuli su odasvud kljasti i uzeti, šugavi i kostoboljni, sušičavi i sumanuti. Gledam te nesrećnike što leže u hladu lipa u dvorištu. Okupili su se ovde kao grozdovi čavki, čekajući na red kod Doroteja. Osjećam neko mlako zadovoljstvo što sam zdrav i nije mi baš neprijatno što se oni muče sa svojim balama i čirevima. Dvorište je zakrčeno ljudskim telima što drhte i posrću. Ova nesrećna stvorenja veruju da je Dorotej čudotvorac. Jelena. Danas smo saznali da je u manastir došao neki kaluđer iz Arilja, za koga kažu da je vešt vidar. Mogla bi to biti prilika za Lauša. Ti kaluđeri su učeni, poznaju svojstva bilja i strava izvlače sokove i steruju bolesti s tela. Prohor. Leči dodirom. Ta prostodušna svetina koja neprekidno ovuda mulja zaista misli da je naš novi brat čudotvorac. Dolaze slepci sa prosutim očima, mole ga da im vrati vid. Bez gađenja zagleda u njihove rane, gnojave čireve, pipa natečene trbuhe, prevlači dlanom preko zgrčenih udova.
krvave krpetine okorele od dugog stajanja na ranama, skida tako brižljivo i nežno, kao da dodiruje latice najlepšeg cveta. Zatim lagano klizi pogledom preko površine raspadajućeg mesa. U tom trenutku izgleda kao da ga jedino zanima to mesto, pa ne obraća nikakvu pažnju na grč bolesnikovog lica koji ježi kožu prisutnih. Makar je. Gospode, kakvom li si to tankom nadom obdario ljudsko pleme? Nada u nama treperi kao slabašni žižak, gotov da utrne na najmanji dašak vetra, a opet ima snage da se zapali i u oluji u najvećoj nepogodi. Eto, došao je ovde tvoj sluga Dorotej, kao da si ga sam poslao. I učinio je da se u mnoge vrati plamičak vere, mala svetla tačkica što šeta zenicom obznanjujući da se u duši ponovo razgorela vatra životodajna. Znam da si ti u toj svetlosti, seme tvoje protiv beznađa, protiv greha. Prohor, drugi tvoj sluga, prigovara mi kako sam od tvog hrama načinio stecište svakojakog truleža i otpadaka. Oprosti mu, Bože, jer ne razume. Zbilja, ovi su jadnici zakrčili svaki kutak dvorišta, leže po travi i pločama, znojavi su, prljavi, ulepljeni, gnjecavi. Hram tvoj postoje tužna kuća iz koje se samo plač čuje. Ali, Gospode, tvoje ime se ovde pominje. Pominje se sa ljubavlju i nadom. Dimitrije, opet taj Prohor, opet taj skoreli stari opanak. Dugo se uzdržavao, a zatim je pakost iz njega grunula svom žestinom. Sada se okomio na Doroteja. Kaže za njega da je od crkve načinio smetište. Nagovara igumana da se otarasi i njega i njegovih travuljina i da ga pošalja onamo odakle je i došao. Niko više iz straha od zaraze i izgađanja ne dolazi ovamo da se moli Bogu i da pali sveće. Nedeljne službe se obavljaju u praznoj crkvi. Prohor je lukav, tačno pogađa ono oko čega se i Makarije dvoumi. Da li da manastir pretvori u stecište kužnih i ubogaljenih, ili će to ostati hram odakle se priziva Svevišnji? Tako se priča ponavlja. Ponovo mi vaskrsava u sećanju onih nekoliko meseci po mom dolasku u Vratimlje. Kao i na Doroteja, Prohor je na mene ustremio svoje kandže. U početku je ćutao i pratio svaki moj pokret. Kad bih spazio njegov zlobni smejuljak koji još više borao njegovo zbrčkano, ćosavo lice. Bio je valjda zadovoljan što je neko još grđi i nakazniji od njega došao u manastir. No kad se saznalo da sam ja pismen, pa i više od toga, da sam vešt u prepisivanju i u živopisu, taj se smejuljak odjednom raspao u niz sitnih grčeva koji su u kratkim talasima, kao senke, prolazili njegovom licem kad bi me ugledao. Prohor je bio nepismen i gajio je prema knjigama podozrenje. Za sve pismene ljude govorio je da su sumnjivi. Kad je video sa kakvom lakoćom čitam Jevanđelje i kako mi ruka sa kalamusom lako klizi preko pergamenta, njegova zbunjenost pretvorila se u mržnju. Jedanput sam ga zatekao u mojoj ćeliji kako pažljivo ispituje pera, kalamuse, haraksale i posude sa mastilom. Pipao je ispisane stranice pergamenata. Ugledavši me na vratima, zbunio se, oborio pogled i bez reči šmugnuo napolje. U narodu se proneo glas da je u manastir došao neki grbavi dečak, dijak, sa velikim znanjem i umećem. Pozvao me čelni Klauš, gospodar župe Moravičke, i naredio mi da napišem neke povelje. Pa kako sam to obavio valjano i brzo, darovao je manastiru stado od 30 ovaca i nekoliko vreća žita. Zatim sam počeo da radim na prepisivanju Jevanđelja za moravičkog episkopa Evsavija. Ponekad mi se učini da bi on nekako i prešao preko moje pismenosti, da sam ja izgledom bio dostojan tog umeća. No ovakav kakav sam, po Prohoru, nisam bio ni za što. Glava mi je ćoškasta, kosa tršava i čekinjasta. Ruke su mi kvrgave, motke sa mlitavim mesom i smežuranom kožom. Ne znam kakav bi izgled Prohor tražio za pismena čoveka,
Znam toliko da ovaj prosto ne bi smeo da izgleda kao ja. Govorio je da sam kopiljan, što je bilo tačno, i da su me našli kraj raskršća u gluvo doba noći, što je bilo preterano. Našli su me kraj vrata manastira Sopoćani pred zoru, uvijenog u komad težinovog platna. Nikada to nije rekao predamnom, pa nisam imao prilike da mu se suprotstavim, a i bilo bi uzaludno. Izmislio bi nešto drugo. Za njega sam ja bio đavolji ispljuvak, koga je nečastivi podmetnuo Božijim slugama kao kukavica jaje. Njegova žudnja za slavom bilo je nesamerljiva. Godinama se iscrpljivao u postu i molitvama, trudeći se da se domogne opšteg uvaženja. To mu nije polazilo za rukom. Narod ga nije voleo, a bez te sitnice sav mu je trud bio uzaludan. Jednom je, podržavajući primjer kralja Dragutina, kojem je u tom pogledu bio tako sličan, obukao košulju od sirove kostreti i otišao u Birsku pećinu davši zavet da će onda ostati 2 nedelje. Ješće samo korenje, plodove kupine i pečurke. Zbilja, otišao je tamo, a da sa sobom nije poneo ni mrvicu hrane. Kažem, nije ga narod voleo. Možda i gore od toga, mrzeo ga je zbog njegove hladne, odbojne gordosti. Možda bi se neko i divio njegovim podvizima da je bio mrtav, ali bio je tu među nama iz dana u dan, zanet sobom. Gomila dokone meropaške dečurlije, jurcajući po šumi u potrazi za vranićima i svračićima, naišla je na Prohorov skit. On je tada nekuda bio otišao u potrazi za hranom. Jedan obesni deran među njima setio se zgodne ujdurme. Razlupali su oko pećine ptičija jaja, pokidali ptićima glave i njihova majušna tela zatrpali lišćem. Čim su se vratili kući, razglasili su po selu da smerni Prohor pustoši šumu, jede žive ptiće, ta nevina Božija stvorenja. Kida im glave i još tople, pohlepno ih ždere. Kad je Prohor saznao šta se o njemu priča, besno je prosiktao da zna ko je izmislio tu laž. Pokazao je prstom na mene. Oni koji su otišli da pretraže šumu i da se uvere u istinitost ili laž optužbe, našli su, naravno, jasne dokaze. Drugi put se Prohor zarekao da će 3 dana i 3 noći klečati golim kolenima na kamenom podu crkve pred oltarom. Zavrnuo je mantiju i klekao. Da bi pokazao kako pod kolenima nema nikakav podmetač koji bi ga štitio od kamena, zadenuo je krajeve mantije za pojas, pa su mu se videle tanke butine nalik na batake te kočerupanog starog petla. Stezalo mi se grlo od čemera dok sam ga gledao. Već u toku drugog dana molitve su mu postale razvučene i trome. Odebljali jezik mu se teško pokretao, reči su postajale sve nerazgovetnije. Mučila ga je žeđ. Očni kapci su klizili gore dole preko zakrvavljenih očiju. Sad mi se čini da bi on sve to izdržao, da nije bilo one potrebe koju čovek ne može da odloži. Predviče je njegova upornost morala proći kroz iskušenja izvan granica ljudske izdržljivosti. Stezao je škrbinama donju usnu, kolutao očima, znojio se, tiho ječao, slao očajničke, molećive poglede prema dnu kubeta. Molitve su mu postale zbrkane. Ja mislim da je tada molio Svevišnjeg da što pre padne duboka noć i da nas ostale uhvati tvrd i dubok san, da bi mogao krišom izaći napolje da se ratosilja bede, pa da se opet vrati i žestinom molitve nadoknadi svoje kratko odsustvo. Nažalost, te noći, kao za inat, nikome se nije žurilo da spava. Bila je topla letnja noć, zvezdana i tiha, pa smo sedeli pod lipom. Sve smo videli. Sitnim koracima, glave zabačene unazad, izašao je Prohor, napravio nekoliko koraka i onda je čučnuo. Gledao nas je izbezumljeno dok se oslobađao svoga mučeništva. Mi nismo izdržali, dakle, također nismo izdržali. Grohot je rasparao manastirsku tišinu. Njegovo ogorčenje je raslo, bio je ismejan i poražen. Privijao je melem na svoje otvorene rane govoreći kako ta prljava svetina ništa bolje i ne zaslužuje, nego da je čarolijama i đavoljim veštinama zavode belosvetski mangupi kakvi smo ja i Dorotej.
Jelena. Bogdan se vratio iz manastira bez Kaluđera. Rekli su mu dole da je Kaluđer otišao u Janjinu zbog lečenja neke dece ili tako nešto. Ne sećam se više šta mi je Bogdan kazao. Makarije. Ovo ne sluti na dobro. Poznajem Lauša i znam koliko nas skupo može koštati to što Dorotej nije otišao kod njega. Pokušao sam da objasnim Bogdanu, Lauševom sluzi, da Dorotej nije kriv. Badava. Bogdan je zadrt i glup, pa je moj trud bio zaludan. Znali ste, kaže, da je Vlastelin bolestan. Mogli ste i sami poslati vidara. Govorio je dugo o tome da je Lauš dobrotvor i zaštitnik, da je kao takav i zadobio ranu braneći ovaj kraj od razbojničke najezde, da smo mi nezahvalnici i da brzo zaboravljamo učinjena nam dobročinstva. Prohor. Iguman se uzvrpoljio. Celo pre podne je tumarao po dvorištu i svaki čas pogledao prema istoku odakle je trebao da se pojavi njegov ljubimac. Uzdisao je i odhukivao kao da iz sebe terate skobu. Ljubimca nije bilo. Kada je žega malo popustila, uzjahao je magare i odmileo prema kuli. Pratio sam ga pogledom sve vreme. Starac se jedva držao na samaru i meni se činilo da će mu svakog trenutka udovi popustiti i da će se skutrljati ni strminu. Lauševi preci su nadžođerili svoju zubatu kulu na oštroj litici da bi svoje neprijatelje obeshrabrili i odvratili od napada. Ovima je stvarno i preostajalo jedino to da krive vratove gledajući je kako onako nakostrešena i prkosna mrsi oblake. Ali kao god što je za neprijatelja taj put do kule bio gorak, on je i za prijatelje predstavljao mučeničko iskušenje, a za slabog starca kakav je bio Makarije, pogotovo. Jelena. Bilo je mučno. Iguman je sedeo skrušeno i utučeno na postelji kraj Lauša i pravdao se. Ovaj čestiti starčić ispeo se gore k nama da bi pokazao koliko mu je stalo da sačuva prijateljstvo između naše kuće i manastira. Lauš je bio surov, čak i više nego što sam očekivala. Valjda ga je razbesneo sam Igumanov dolazak. Znao je da je vidar spasao sigurne smrti ovog istog starog čoveka koji je, evo, samo nedelju dana posle ozdravljenja izašao lično na kulu kao da prkosi. Zar se nije govorilo da je na samrti? Zar neko ko je na samrti može da se popne na ovakvoj žezi u Lauševu kulu? Gde je taj vidar, pitao je Lauš. Znam, otišao je da leči meropašku gamad, dok se jedan vitez raspada od rane koju je zadobio u boju sa neprijateljem. Tako je rekao. Meropaška gamad. Izašla sam iz odaje, popela se u prostoriju pod krovom kule da bih bila sama i pustila da mi suze teku niz lice. Nisam jecala. Opustila sam se, naslonila glavu na gredu i mirovala. Znala sam da suze idu po istom tragu, ali mi se činilo da mi je celo lice vlažno. Suze su me golicale u uglovima usana, osjećala sam njihov slani i gorki ukus. Rekao je gamat. Mnogo puta ranije je govorio kako se ti prokleti Serbi kote kao zečevi, ne misle o državi, o proniji, o ratu, nego svaki čas zaskaču žene gde god stignu, a žene im opet rađaju na srednjive, na pašnjacima gde čuvaju stoku. To je kod njih kao od šale. Žena pričučne, porodi se i nastavi da radi kao da se ništa nije dogodilo. Dimitrije. Najzad se i Dorotej vratio. Ispričao sam mu podrobno sve što se ovde zbilo. On se zabrinuo. Ćutao je neko vreme, gledao u glinenu činiju iz koje nije hteo ni da okusi čorbu koju sam mu doneo i onda je rekao kako će sutra rano otići na kulu. Rekao sam mu da bude oprezan sa Laušem.